čast mi je u stvari da budem sa vama i da odavde iz Čačka pošaljemo i tu dobru vest da jeste moguće da ljudi ukoliko u trenutku jednom, možda i kritičnom i kriznom, radili se o društvenom preduzeću, preuzmu na sebe rizik, mogu da naprave preduzeće koje na kraju može godinama da funkcioniše, baš kao u Italiji, po 100-200 godina porodične firme koje funkcionišu, pa su danas u stvari motor italijanske ekonomije. Poruka je jednostavna, niko ne može da očekuje da će mu država stalno rešavati njegove probleme, ali država mora da pomogne ovakvim preduzećima da stanu na noge, da produže rokove za kredite, u pravu ste, jer kratak rok u stvari vas stalno iscrpljuje, umesto da vam da vazduha, da završite poslove, da obnovite mašinski postroj kako biste mogli eventualno da zaposlite u budućnosti i nove. Ali ne smemo da dozvolimo da izgradimo infrastrukturu, da to ne bude ispraćeno povećanjem proizvodnje. Tek onda će i porast bruto društvenog proizvoda opravdati investiciju, odnosno zaduženje za izgradnju autoputa i nećemo slediti loše primere zemalja kao što su Portugal, pa čak i Hrvatska, Mađarska, koje su se preterano zaduživale u izgradnji infrastrukture, a nisu to ispratili porastom proizvodnje. I zato ovo što vi radite ovde je izuzetna stvar. To je pravi doprinos da i drugi ljudi krenu u preduzetništvo, da uzimaju, verujem, u budućnosti povoljne kredite, održive kredite i da kreću u proizvodnju. Oni koji sada ovde rade, sa njima sam takođe razgovarao, imaju neke proizvodnje, oni zaslužuju podršku i mi moramo da formiramo konačno i razvojnu banku da bi upravo ovakve projekte podržali kako bismo proširili rokove otplate i obezbedili sredstva koja istovremeno obezbeđuju nova radna mesta. Ja verujem da će ovaj izbori obezbediti tako nešto, ja se nadam da će tako biti i zato je potrebna ipak koncentracija glasova, da ne bismo imali raspršivanje glasova na sve strane. Treba da imamo primeren broj stranaka parlamentu, veličini našeg društva, broju naših građana i potrebama naše privrede, da bismo se što pre dogovarali i efikasno dogovarali i preuzimali odgovornost. A koji je to broj stranaka i koji je broj... Pa jedno 5-6 stranaka, 7 stranaka u parlamentu, to je mera koju imaju i većina evropskih zemalja. To je otprilike ta mera. A resora u vladi? Resora u vladi bilo bi idealno kad bismo imali između 15 i 17 resora u vladi. Ali resori u vladi, da još jednom pojasnimo građanima, nisu osnov pojeftinjenja administracije. Administracija se pojeftinjuje ukoliko u javnim preduzećima ne rade izlišno zaposleni ljudi, nego se javna preduzeća maksimalno koncentrišu na efektivnost i na visoku konkurentnost. Što se tiče konkurencije, stvarno poštujem svakog kandidata koji nastupa na izborima, kao što poštujem svakog takmaca u bilo kom poslu. Sportskoj utrci, u znanju, u testu znanja. Poštujem svakoga i poštujem svakoga stanovišta potencijala da ostvare izborni rezultat. Ali istovremeno verujem da ćemo odneti ponovo pobedu i na ovim izborima.